Ovaj jednostavan recept za banana hleb savršen je način da iskoristite prezrele banane i uživate u mirisnom, sočnom i slatkom pecivu. Za početak ćemo pomešati suve sastojke u jednu činiju ili tanjir. Odmerite 200 g brašna, pa dodajemo pola kašičice cimeta, jednu kesicu praška za pecivo i na kraju pola kašičice soli. Suve sastojke uvek mešamo posebno jer ih je ovako lakše izmešati, pa ih tek onda mešamo sa vlažnim sastojcima u receptu. Ostavljamo suve sastojke sa strane i prelazimo na banane. Za ovaj recept su najbolje banane koje su malo prezrele i koje su mekane za gnječenje. Ako su banane koje imate baš sveže, onda ih možete staviti u rernu na 180 stepeni nekih 10 minuta. Biće odlični za gnječenje. Izgnječene banane stavite sa strane pa idemo dalje u pripremu. U mikrotalasnoj ili na pari kako god istopite 120 g maslaca i sipajte ga u jednu srednju činiju. Sada u maslac dodajemo 150 g smeđeg šećera i miksamo mikserom par minuta. Možete staviti i običan šećer, ali ovo ima malo lepši šmek. Nakon malo miksanja dodajemo 2 jaja u ovu smesu i miksamo još malo kako bi se sve lepo sjedinilo. Sipamo banane koje smo izgnječili i mešamo sve zajedno. Već sada sve lepo miriše, kada bude gotovo cela kuća će da miriše na ovaj lepi kolač. Sada ulazimo u finiš, dodajemo suve sastojke u ovu smesu i mešamo kako bi sve postalo jedna kompaktna smesa. Pred kraj dodajemo ove lepe čokoladne dugmiće koji će nas prijatno iznenaditi dok se budemo naslađivali s ovim banana hlebom. Ovdje ima oko 150 g čokoladnih dugmića. Kao još jedan lepi dodatak ovom bogatom ukusu iskoristit ćemo i malo lešnika. Ispecite oko 100 g lešnika i samenjite ih u secku ili ručno, pa ih dodajte u smesu koja je sada gotova i spremna za pečenje. Lešnici, badem i orasi, oni su uvek dobrodošli u kolačima. Uvek doprinesu još lepšim i bogatijem ukusu i mirisu kolača. A i dobri su generalno za srce, rad mozga i uopšte za naše zdravlje. Naravno, ne treba ni sa njima preterivati jer su uglavnom dosta bogati kalorijama, pa nije loše provozati biciklom nakon konzumiranja ili malo prošetati da se potroši neka kalorija viška. Sada je pravo vreme da napravimo pauzu kako biste zapratili kanal. Nadam se da vam to neće biti teško, dovoljan je jedan klik. A nemojte zaboraviti da receptu date jedan like, naravno ako vam se recept dopada. Hvala vam svakako. E sad, u jedan pleh ili vatrostalnu činiju sipamo smeso i spremna je za rernu. Rernu zagrijete na 180 stepeni i ovaj banana hleb pecite nekih 50 do 60 minuta. Ali kao što i uvek kažem, pratite šta se dešava u rerni. Negde će biti gotovo malo ranije, a negde možda malo kasnije. I jedna važna napomena, nemojte napraviti grešku kao što sam ja napravio pa da ne stavite papir za pečenje. Mnogo će posle biti lakše da se seče i izvadi ovaj banana hleb napolje iz pleha, odnosno vatrostalne činije. Ja sam zaboravio da stavim papir, pa je bilo malo komplikovanije da izvadim kolač, ali dobro, greške su tu da nas nauče. Evo ga i kolač je gotov i spreman. Isecite ga i servirajte na tanjiru, verujem da ćete nekoga obradovati. A naravno, vaši komentari su uvek dobrodošli. Da li vam se dopada, planirate li da probate recept ili ste ga već probali pa nam ostavite ovde utiske. Srdačan pozdrav do narednog recepta, a ja ću vas zamoliti da pogledate još neki od recepata koje sam pripremio na ovom kanalu. Hvala vam puno.